Sa nama Bože Spasić, stručnjak za bezbednost, Nenad Milosavljević, advokat. Moram prvo da vas pitam za Novi Zeland. Dakle, mislim da je potpuno nepravedno, ne znam da li ste imali prilike da vidite kompletne trafike, svuda piše da smo mi praktično po našim naslovnim stranama direktno povezani sa ovim što se dogodilo na Zelandu, ali to nije istina. Jedino, neverovatno, ali zaista je tako, jedino Informer je imao objektivnu sliku o tome i nabrojao da je ovaj čovek imao ispisane ljude iz 18. 19. 20. 21. veka, da su na prvom mestu, ne znam, Englezi, pa Italijani, pa i tako... Austrougari. Austrougari, pa tek onda neki Srbi koji jesu napisani ćirilicom. I jeste da je bilo u automobilu kraljevska muzika, ali evo čovek na 74 strane samo na jednom mestu pomenuo Kosovo. Kakve mi veze imamo? Vidi, molim te, upravo si u potpunosti. U Australiji se uopšte ne eksploatiše ime Srbije. Da, nigde se ne pominje. Ja ne znam zašto su naši navalili toliko. Da li smo mi pod pritiskom, recimo, iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, pa smo tu stavljeni u taj kontekst. Ja imam informacije od jutros od tvoje koleginice Nade Babić, novinarka tamo koja živi, koja kaže da su u Australiji uopšte ne spominje taj srpski element, niti ovo. Drugo, on kad je išao u to ubistvo na njihovim snimcima, video snimcima, svira engleski marš neki, ratni. Nema nikakve reči o tome da je to ova muzika o kojoj mi ovde govorimo i ispalo čak na naslovnoj strani. Znači, uopšte nije ni bila muzika o Karadžiću. Apsolutno ide engleski marš. Ja imam taj, čak nije posla taj video zapis, znači engleska neka muzika svira. Mesto koje je izabrano, to malo mesto koje je izabrano u Novom Zelandu, ono je pre 10 godina, ovo ne zna naša javnost, ali valja, mislim da je treba. Pre 10 godina je bilo teško razoreno zemljotres. Zemljotres je bilo. I svi su otišli. U bukvalnom smislu starosedeoci, tako da se tu doselili samo izbjeglice iz Afganistana, Pakistana. Dakle, malo ima ovih nekih iz Bosne, ali ima i naših građana. I tu su sagradili i ostale su crkve i džamije i crkve i drugi verski objekti razno raznih svih drugih zajednica, tako da se to mesto zove raskrsnica crkava. Jer nevjerovatno da na svaki 150 metara imate crkvu. Ovo što se govori o drugom ovom napadu, on je to u stvari izvršio napad prema potpuno pouzdanim informacijama na mesnu zajednicu islamske zajednice. Dakle, nije to crkva, nije džamija bila, nego on je znao, znači tačno je znao gde je. Onda su se pojavili neki kozaci koji tvrde, videli ste da je on bio u Donbasu. Juče je bugarska vlada već zasedala, jer je u pasošu njegovom pronađeno da je boravio u Sofiji. Pa i Sofija je prešao u Rumuniju, iz Rumunije je prešao u Mađarsku. I mi još uvijek nemamo podataka da li je još bio u Srbiji, to polako o tom potom i ne žurimo. Mi, naravno, sarađujemo sa policijama, ali se postoje pitanje, ta žurba nije važna. Ali je interesantna taj sam čini to sve, taj ispisivanje, da se kod nas to naprosto sa uživanjem piše. Da, kao da nam je dobar imič. Ovaj pevač se pojavio mojom pesmom, pevač, čovječe. Da, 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 nismo se sami targetirali kao neko koje može sledeća. Ne treba nam dnevni avaz koji o tome svemu piše. Ne trebaju nam nacionali ostali iz Hrvatske Jutarnji list. Dovoljno sami sebi. Ja ne znam zašto mi to radimo. Evo, pogledajte. Da li je to stvarno atraktivno? Moram da vam predstavim sam. Ludak pobio 49 ljudi u ime Obilići cara Lazara. Koji se nalaze među 30-40 tamo imena, slučaje, ko zna ko je to i napisao. Dakle, Blic, poludili rasista, pozivao se na Obilići i cara Lazara, slušao pesmu o Radovanu Karadžiću. Alo, užas, ludak je ubijao uz moju pesmu iz Krajine. Jeste. I tek Informer, ne znam da li je, evo, Srpski telegraf je kod tebe, kako su oni to predstavili, ubica sa Zelanda se osvetio Amerima i muslimanima, dobro bar ne pominju Srbiju, i tek Informer kaže pokolj na Novom Zelandu, poludili rasisti, upali u džamiju, ubili 49 ljudi, Brenton Tarrant, dakle čovek iz Engleske koji je živeo u Australiji, napisao na oružju imena ratnika iz Britanije. Pa onda Italije, pa onda Austrije, Nemačke i tek na kraju Marka Miljanova, Miloša Obilića, Stefana Lazara i šta znam. Dakle, nikakve veze nema sa aktuelnom tom situacijom koju mi pokušavamo da predstavimo. Prema još nekim, evo ovako, to su ovako svežije informacije, zanima će vjerojatno vaše gledalce. Juče su predstavnici australijske vlade, pošto Australija i Novi Zeland imaju potpunu saradnju u vezi policija, gotovo jedna policija deluje na tom prostoru, u tom mestu imalo samo 1000 policajaca.
Tako da su prebačene velike snage tamo. Australijska političari obilaze te njihove muslimanske zajednice objašnjavajući da će ih zaštititi i tako dalje. Velika uznemirenost. U Pakistanu, recimo, su bile već demonstracije muslimana i tako dalje. Neće da budu. Ali naprosto davati neki značaj i stavljati Srbiju u kontekst ovakvog nekog masakra od strane nas samih, to je stvarno, mislim, da se graniči sa ljubilom. Posebno kada bude organizovana ta masovna sahrana, to je 49 tela, da li možete da mislite... Jovana, žure, izvini još da ti... Upravo to što si rekla, prema ovim podacima Nade Babić, australijske vlasti žure sa obdukcijom, jer mora svaki taj lež da se izvrši obdukcija, da bi predali leševi da bude te neka masovna, kako si rekla, će biti sahrana. Da, sahrana i tek onda će biti reakcija islamske zajednice i muslimana svuda po svetu. Dakle, nevjerovatno mi želimo da budemo deo tog imidža, ali eto, tako je. Ono što je meni zanimljivo jeste jedan simbol koji smo imali prilike da vidimo, to je crno sunce. Pretpostavljam da znate o čemu se radi, da je to jedan neonacistički simbol. Mi smo se uhvatili za to da mi imamo neke veze kroz pevače imena čuvenih Srba, a nismo pomenuli da tu ima veze i neka nacionalna... Tako je. Koju smo imali priliku da vidimo čak i u seriji Senke nad Balkanom. Veći deo naroda je imao prilike baš to da vidi. Prvi put. Bože, još jedna stvar. Pregledali ste snimak koji mi nismo bili u mogućnosti da vidimo. Mi smo imali... Svira engleski neki paradni marš kad on baš na ulazu u samu džamiju, molim se. Osim toga, na ovom snimku od 18 minuta koji je bio na Facebooku, nama je neobično ponašanje ljudi kada se nađu u toj situaciji. U prvom delu snimka on nije za emitovanje, ne želim da bude emitovan, neko od nas nego nigde. U prvom delu on izlazi iz automobila, uzima pušku i spaljuje u čoveka koji je vjerojatno bio tu ili ispred ili zaista obezbeđenje. Kad je ostao bez metaka, uzima mitraljez, ulazi unutra, kreće se kroz jedan hodnik, ubija ljude, manja prostorija, ulazi u jednu veliku prostoriju gde se već nalaze mrtvi. To je meni kao laiku potpuno neobično. Ljudi već leže na podu i to zaista u položajima leševa. Onda na njega nailazi mladić koji ga toliko protrčao, pored njega je udrigao rame. Pa on i njega tu, malte ne, kroz njega s onom cevkom ubija. Je li taj snimak vama malo sumnjiv? Ja ne znam, dakle mi, hvala Bogu, pa znamo to samo iz filmova ili video igara, koje je normalno ponašanje. Ja sam čak pomislila da se oni prave mrtvi, da je neko njih dobio infarkt od straha, pao. Ima ljudi u koji se snalaze u takvu situaciju da odmah padnu, tako da to je poznata praksa, recimo, tim masovnim ubistvima se padne. Pa to i savjetuju, recimo, neki koji govore o tome. Šta recimo uradite sad, vi sedite u neki kafić i ulazi neko i počinje da baca. I onda sam uvijek davali neke savjete. Ako oni komanduju da legnete, vi legnite. Ali uglavnom, jer čim zapuca, ležite na zemlju. To je... I pravite se mrtvi ili se pokrite po glavi? Pravite se mrtvi, sve jedno. Uglavnom, ne mrdajte se, ne izazivate nikakav... Ja sam jednom bio u takvoj situaciji, evo baš da ispričam, Antrafile, onaj na Dorćolu, dole kafić, Pantarej se tada zvao, ne znam da li se tada zvao, i bio 8. mart. Ja sam imao detektivsku agenciju, to je pisalo i u novinama. I pozvao sam moje koleginice koje su radile u mojoj detektivskoj agenciji, ajmo na kolače vaš častin za 8. mart. I mi lepo sedimo i gledamo ka Dunavu, to je divno, a unutra se sedelo je 8. mart. Kad vidim ja dvojica prolaze sa mašinskim puškama, ne znam o čemu se radi, ja sam samo rekao ovo neće da valja. I oni uđeše na vrata i odmah je počelo pucanje i samo su vikali svi na zemlju. I stvarno ja sam odmah rekao lezite svi na zemlju. I mi smo svi se polegali u bukvalnom smislu reči i oni su pucali. Tu je bilo čak i neki akvarijum. Nije bilo ribe nego vode. Sve su to razbili, pucali one kolače, one štangle. I onda su došli do mene, ne znam kojim povodom, samo su rekli izvinite gospodine. Vjerojatno vidio sam ja već u godinama čovjek koji mora i ovo ono. I pokupili se. Evo zašto ti ovo pričam. Znači, niko nije povređen, nije bilo čak ni rikošeta i tako dalje. Ne, to je bilo osveta vlasnika lokala. Jeste, to je to. Ali šta je bilo posle? Nakon toga ja sam odmah pitao konobara koji je ostao kod vrata, jesi li ti obavestio policiju? I on je odmah zvao policiju i na takav jedan incident dolazi sa jednim i truležom od 100 keca. To je jedan policajac. Stojadin. E, tako. Mislim da je bio čak stojadin. Stojadin. Jedan policajac da nas pita šta je bilo. I onda kad sam ja rekao, je samo moguće to, daj mi komandira, onda je došla čitava specijalna jedinica, blokiran Dorćol i sve živo. Ali evo, to su te situacije u kojima ljudi ne znaju kako u tim masovnim
pojavama da se ponašaju. Ono što je kod nas postala masovna pojava je maltretiranje, ubistva, kasapljenje i to sve na osnovu ljubomore. I došli smo do toga da je jedan prelep, mlad, zaista mlad par dođe do toga da je on pretio devojci, devojka se zove Ivana, iščupaću ti matericu ako me prijaviš policiji. Pored nje drugarica je pronašla puna usta krvi, upaljena vrela pegla pored nje. Dokle u sudskoj praksi ide ljubomora? Da li je moguće da ljubomora mora da se završava u bolnicama, sudovima i zatvorima? Ljubomora. Pa moguće. Ljubomora je jedan poznati okidač i da mnogo ubistva i samoubistva su posljedice ljubomore. Međutim, uz ljubomoru ide još i alkohol i droga. Tako da ljubomora nikad nije sama. Ali kod tih labilnih ličnosti ljubomora stvara određene fiks ideje, stvaraju se neke lažne predstave i ljudi čine monstruozna krivična dela i nisu ni svesni. Kad se sve završi, onda oni obično se kaju, ali je to kasno. I ima toga kod nas i u brakovima i u... Kroz vašu praksu je toga prošlo dovoljno. Da, da. Ja sam imao dosta i to su takozvana situacijona krivična dela učinjene iz afektivnih stanja kad je gnev visokog intenziteta. Tako da dolazi do osuđenja svesti i učinilac krivičnog dela nije u stanju da vlada svojim postupcima. A šta se dešava kad se dođe onda do suda i oni se sad sude? I sad dolazi do jedne situacije gdje evo ona kaže dečko je pržio peglom, ona ga brani. On kaže nije pretučena, već je pala niz stepenice. Pa, ima tih apsurdnih situacija da obično žrtve koje pretrpe veliko nasilje i maltretiranje ponekad šokiraju i sudsko veće i nas branioce, kad sve oproste zbog ljubavi i zbog nečega, pa nekad je u pitanju i strah. Bože, vi ste imali agenciju koja je trebala praktično da spreče ovo nasilje, ne znam koliko je to. Dokle su ljudi spremni da idu, da oni angažuju detektiva da prati devojku, ženu? Neše u pravu, u 90% slučajeva je strah u pitanju. Evo, vi ste imali onaj slučaj u Subotici gdje je ona advokatica tako probala svog nekog prijatelja i tako dalje. On je, Bog zna kako se izvinjavao njoj što ga je probala. Izvinio ste što si me tukla i tako dalje. Što sam natrčao na nože. Izvini, molim te da. Tako da imate apsurdne situacije. Mi smo imali, imate takvi primjer u praksi da ljudi i žene uglavnom su žene te koje imaju problem. Žene više plaćaju. Imaju problem sa tim da one su svesne. Žena nikad neće da uđe u fazu istrage da li postoji suparnica i tako dalje dok nije sigurna. Ona to primeti. Ili on poče mnogo duže se država u kupatilu, govorim znači šta su nam govorile. Ili mnogo duže u kupatilu, ili non stop ima sastanke posle ručka, posle posla. Ako ode na put, obavezno prate šta vadi iz tašve, jer je jedna žena uvatila, dakle živjeli su muž, žena i ćerka. I ona je vidjela da on, kad je došao sa puta negdje iz Francuske, donio je neke paketići i odmah je sklonio tamo u ormar. I dok je on otišao ovdje, bila su četiri mirisa. Aha, četiri. I onda se postavlja pitanje zašto je četiri. I to je dalo, znate, povoda i tako dalje. Međutim, ta ljubomora rađa dve stvari. Žena prvo želi potvrdu da je to i posle toga, ako ona njemu skrene pažnju, ona njemu kaže ili pruži dokaz, a onda ulazimo u ovo o čemu vi upravo govorimo, ulazimo u fazu kada postoje opasnost da muž nasrne na nju. Prvo počinje pričama, ma ti si luda, ma šta pričaš ti, ajde ti izmišljaš, otkud tebi, ja se ubih kući donoseći novaca, ti meni ovamo, onamo i tako dalje. Međutim, žena sve zna. A onda Bože i daj fotografije. Jeste, i onda kad date fotografije, ja sećam, pričali smo, mislim, jedna divna tu dama sa Novog Beograda, ma pravo, beogradska, kad je ušla na njoj je sve bilo, ne znam, ekskluzivno i tako dalje. Ona je ušla sa željom da ustanovimo da li njen suprug ima ljubavnicu, je znala. Ali ja želim, kaže, da vidim tu želju. Koja je? Koja je.
Lepša. Ali vidi, mojte, ona je tačno znala gde radi i tako dalje. Uzmemo mi kameru, kao mi smo neka TV ekipa, glumili smo vaš zanat i ovam onamo. Međutim, ne sreća da se ta žena radila preko puta nekog obdaništa. Čim ste preko puta obdaništa, vi ste sumnjivi. I brže, bolje, ajde, napravili smo jedan snimak i ovoliko smo joj izvukli fotografiju. Ona je došla u agenciju, pitala je li imate to? Imam, kaže, evo, izvolite vaš honorar. I kad smo joj dali fotografiju, ona samo pogledala. Rekao bih da nikada ne bih uradio to što je radio taj čovjek, razlike koje postoje, ali... Čekajte, njegova žena lepša od te sa kojom je vara. Ma kako lepša, nego uvek je tako bilo. Uvek je tako bilo. Šta pričate, Bože? Slušajte mene, uvek je tako bilo da naprosto... Prevare sa gorom. Naprosto prevare sa gorom. Zašto? Znači, nisu žene kad kažu vara me sa kravetinom, vara me sa... Prave su žene sve. Istina. To je Jovana, pa evo 100 primjera smo imali, to mogu i drugi koji se bave ovim poslovom kažu. Uvek su žene bile kvalitetnije 100 puta od tih, kako se zovu, u našem narodu, ljubavnica, švalerke ili već bilo. Zašto? One su uglavnom slobodne. One izglede atraktivno za njih i oni muškarac je kao lovac neki. On juri lovinu, pa sa šta ulovi? I on je ulovio to i jednostavno zapostavio ovde kući ženu koja sasvim normalno i pristojno izgleda. I tu je problem kad dolazi do nasilja. Dolazi do nasilja kad se novac iz kuće počinje da transformiše ka ljubavnici. Da se ona izdržava, da se daje tamo novac. Tog momenta vi ulazite u fazu kada može doći do nasilja u porodici. Imao sam jedan slučaj. Ali vidi, molite. Ide gdje hoćeš, ali pare da kostanu u kući. Imao sam jedan slučaj gdje smo dokazali preljubu, je li tako? Ovo je baš interesantno, vezano je za nasilje, ali interesantno nasilje. I sad, ja sam imao onu metodu kao čaperi u Americi. Ne, dobro fotografije, ali idemo mi da vidimo gde su oni. Ja stavim ženu lepo, a ona je jedna sitna, fina, divna dama. Ma ne mogu ti opišati. Da se uživo uveri. Samo to sam radio. I mi se lepo parkiramo. Velika opasnost. Gde je on? Ja sam pričao to, ali ponovit ću još jednom. On je rekao, to je onaj u košutnjaku, onaj... Ima bungalovi neki, to subotom i nedeljom. To je puno. Ma ljudi, ne mogu gde da... Ako hoćete muža da nađete, idite tamo. Prvo tamo da tražimo. E, da vidiš. I šta je bilo? Ja sam, moja agentica je bila na recepciji i čula kad je ovaj uzeo ključ od te sobe. Međutim, umjesto 6, rekla mi je 9. Zašto? Nemam pojma. I sad sam ja umjesto 9 rekao 3. I ova jadnica od vrata do vrata. I onda je krenulo bežanje. Jao, čija žena naišla? I kad je ova žena pogodila gde je njen muž, ova se taman dama tušira. I sad ne možeš da veriš njen muž 2 metra i 10 cm, ona mala, ona je skočila na tog čoveka. Ti nesreću jedno, pa mi imamo decu, kako te nije sramota, drži nedelom. I sve, tu su bila i kola, sve mu je uzela tog momenta. I mi smo je vratili kući i ona je došla u ponedeljak da pita šta da radi. Da se razvedem. Ja sam joj rekao, ne, imate 3 dece. I danas žive... Kako ne, Božo? Morao sam, pa 3 dece, šta da radiš? Znaš ti šta znači? Mi onda ulazimo u neku drugu tvoju temu. Šta ćemo sa tom decom? Deca bez oba dva roditelja nisu sigurna deca. Tako bez oba dva, pa majka im je tu, šta? Pa majka je jedan roditelj. Pa i tata, pa mačeka. Uglavnom, ja sam savjetovao, znate šta, još... Ne bi ga ja pustila u kuću, Božo. Na delu ga uvatila. Ma ne bi mi, taj više. Ona je rekla ovako, dobro, vidjet ću, ja ću razmisliti, nisam ja nju naterao. I posle jednu godinu i po dana, ta detektivka koja je sa mnom radila to, negdje tamo po Banovom brdu je svratila u jednu pekaru. Kad žena, vlasnica toga, i ova kaže, jao, gde ste, kako ste ovo? Kaže, mi smo sad najsrećniji par na svetu. Pa to je, promenilo se. Ne sme nikad više. E, zato ti kažem, dobra metoda. Evo, Neša, ima tih iskustva, sigurno. Znači, ako hoćete da popravite muža, da ga uhvatite na delu. Koliko njih na sudu tako krene i onda krene blaćenje, kad dođe do podele para, oni se pomire? Pa, ovo je životna priča i istinita. A da je novac vrlo prestudan. Ženi, ja sam imao prilike da žena kaže, ma nije važno što me prevario. Ali što tolike pare potroši, kaže, ode se iz kuće, kaže, to ne mogu da shvatim. Vrati pare. Kažem, meni nikad nije kupio za 8. mart parfem, joj, uzima, ne znam šta i tako dalje. Joj, jeste. Malo, život je čudo, neverovatno, ali te stvari, ja sam imao u praksi gde ljudi steknu ogromnu imovinu, znate, i to ne da oni steknu, nego
nego partner nasledi od svog pokojnog oca kuću, recimo, na Dedinju koja vredi 1.000.000 evra, znate. Pa zar nije lakše kada je brdo para? Izrodi decu i požrtvovano radi, muči se i tako dalje. I žena se zaljubi u nekog tamo, kako da kažem, nekog... Šalabajzera. Pa, eto, tako. Naš narod kaže, razumete? Dripca. Dripca. Da. Baš tako. I sruši sve to, razumete, taj brak, to sve bogatstvo koje ima, tu pažnju, to sve sruši i uništi čoveka. Čak, a šta mu čak, uzme? Šta pa, može da mu uzme? Pa, u konkretnom slučaju uzela mu kuću. Celu kuću njegovog oca? Celu kuću njegovog oca na Dedinju ovaj, je uzela i tako dalje. To je priča, taj predmet još nije završen, još se vodi postupak, nije pravosnažna odluka. Ali da vam kažem, zamislite vi, imate decu, imate porodicu, živite čitav život s nekim, razumete? I na kraju, ovaj, jedan paradoks, moram da vam kažem. On je osjetio da ga žena vara. I podmetuo je neke tamo pristušne uređaje i slušao je kad je ona bila i tako dalje. I slušajte. I dođe kod mene i kaže, evo, kaže, dokaz, evo, dogovaraju se kako da me liše života i tako dalje. Šta da radim? Reku, idi u policiju, prijavi policiji. To je po meni pokušaj ubistva. Verujte mi, ovo je istina, eto, evo, ovaj, pred javnošću kažem. On je prijavio slučaj. Tužilaštvo je uzeo slučaj. Oni su njega tužili što je protivzakonito snimao. Razumete? I on je krivično odgovarao. Ja sam ga jedva spasio. Čovjek je na kraju oslobođen. Što je donao materijalne dokaze. Da neko pokušava da ga likvidiraju. Da ga likvidiraju i tako dalje. Mislim, život je čudo. Ja sam stvarno doživljavao te stvari. Ovo čovjek da ne poželi da se oženi. I da ne poželi da se oženi i da stvori... I da stvori porodicu. Samo ako nemaš ništa. Vidi, Jovana, da se nadoveže na ovo. Teško onom mužu na koga se žena namerači da mu se osveti. I finansijski, i sa ljubavnim stvarima, i sa ostalim stvarima. Vi znate da to je izrodilo se stotine tragedija zbog svega toga. Ali recimo iz prakse imate slučajeve i muškarce. Neki Crnogorac, evo sad ću da kažem. On došao kod mene i, Božo, ima veliki problem. Šta je? Kaže, ja mislim da me žena vara. Kako je došlo do toga sad? Volimo da znamo i tako dalje. A on onako lepo izgleda. Ono kaže, znaš šta, ja sam imao jedno malo od 20 godina. On? I ja sam, on. I ja sam moje ženi, pošto ona mene počela sumnjiči, ja sam njoj rekao, znaš šta, ja sam u vezi bio s tom devojkom, ali više neću, prekinuo sam. Pazi, mislim da prosti sve, ono, realno budu. Čekaj malo, prijatelj. Otišla kod nekog Neše. Nekog Neše. Posle tog razgovora. I za 24 sata je žena isposlovala razvod. Da ovaj je dobio rešenje o razvodu, a stan je bio na nju, da vrata su bila posle 48 sati, nije mogu da uđe u svoj stan. Promenjena, bravo. I sad on, šta? Sad on koji je priznao neverstvo svoje ženi, gad, koji je napravio... Svinjari u porodici, kako možem da kažem. Ne kad je varao, nego kad je priznao. E, sad on ide i traži od nas da mi dokažemo da se njegova žena ide sa drugim. Pa čekaj, ona se razvela od tebe, ona može sad da radi šta hoće. Ne, ali ja hoću to da dokažem. Naravno, ovaj... Da bi uzu pola sama. Ali žena je bila vrlo lukava. On je meni doneo jednu kasetu ovakvu. On je već angažovao bio nekoga i ona ih je uhvatila te što su joj pratili. Bravo, kraljica. I evo dali mi kasetu i žena vidlo. Ovo je vjerojatno misle ko zna šta, ko ima s onom kamerom. I jednostavno slučaj se tako završio da je to jedna izuzetno poslovna žena sada. Žena koja je izla procvetala od kako se oslobodila i vi imate i takvi slučajeva. Ne da ima, nego Božo, mogu vam reći... Žene, kad ih pritegnu takvi neki ti odnosi porodični, vi to znate, to je najkomplikovanije. I evo, upravo imate slučajeve u novinama, dnevno imamo o tome. Ali mislim da je strah jedan strah od tih posljedica i strah od nasilja. Muškarci vrlo često vrše nasilje, a da žene neće da kažu. Evo, vi se sjećate one prebijene tu negdje u Kaluđerici koji je još išao i do glave i svega toga. Naprosto je ženu pretvorio u zver i ona na kraju njemu oprašta sve. Mi moramo da nastavimo ovaj razgovor. Ja predlažem da napravimo za koji minut kratku pauzu sa vestima, ali ovo postaje sve zanimljivije. Počinjemo da prepoznajemo tu. Znači, parfem viška,
Parfim Miška i nikad ne priznaj. Redovne sastanke popodne izmišlja. Nema, posle posla, štrafka kući. Ako ga vidiš sat jedan i nikad nemoj da mu dozvoji da nosi mobilni u toalet, u kupatilu. Što? Komuniciraju, pišu. Kako? Dopisuju se. Pa Bože, sad svi tako idu u vece. Ako joj ostavi mobil i žena će skoči na mobil, on ga ponese tamo, ali onda on iskoristi... Ne možemo više prostiti ni u vece bez toga. Možda ako ima dupli... Totalna je unutar braka. Dupli telefon. Jedan da ostavi da ona gleda, a svoj nosi u... Padali su muškarci u 70% slučaju u moje praksi upravo na mobilne telefone. Ja u dušu, ja u srce. Ti vidiš da i sada po novinama se objavljuju i snimci tih mobilnih razgovora. Tu se žene same snimale. Tu se pada. Žene se same snimale. Žene se same uvijek organizuju. I nikad se nije dogodilo da ne zna prethodno i ona samo hoće potvrdu svega toga. Hoće pomoć. Sve osjeti. Bože, kako onda kažu najviše se voli prvo dete i druga žena? To su priče, mislim. Pričine priče. Pa je tako, priče. Rekla, kazala, što kaže ovaj... Jedino ko je prvo ova, kao ova rospija što je uzela kuću od dede i od milion evra na dedinju, jedino to. Onda da, žene ponekad umeju da iskoriste, čak su u stanju da koriste određena sredstva. Recimo, imao sam neku koja je stalno stavljala u... te bromazepane, te ovo, onaj čovjek vidi da je pospan 24 sata, ne može da ustane. I sad se ona zabrinula tamo. Treća. Uvijek ima treća. A uvijek ima treća. Drugo tu i treći. To je poenta velika, da uvijek ima treći čovjek. Inače, u praksi žene su uglavnom u pravu. To je ono što moram da potvrdim. Znači, ono, ovo je luda, ona samo misle o paranoično, nije. Odmah će da je kažem, ajde, ti si luda, ti nemaš pojma. I žena poludi stvarno u tome i uspeva i muškarci da naprave... Počinje se ponaša histerično, a nije krivo. Ja sam imao situacije kako da vas umirim, kako da vam pokažem i tako dalje. Bio je jedan slučaj gdje jedna poslovna žena isto tako imala vezu koja je bila jako čvrsta. Zašto je poslovna najgore, a? Pa zašto? Pazi, te pijavice muške se nakače, neće on tamo da ide gdje on treba da investira, nego tamo gdje on može da... Ja sam njega pratio, molila me da ga pratim da vidim da se on švaleriš. I on ode među društvom, vidi ovo sam dobio pa pokazuje neke ekstra cipele. Ovaj sat mi je odavde, a ne zna da mu sedimo tu ispred nosa i da ga slušamo. To i džene. Sponzoruš. Ali šta se dogodilo? Dogodilo se da je ona otišla na put i... Već što je to stavljeno, ovo o čemu Neša govori, prisluškivač na njegov telefon. Samo da se sluša, nije bilo mobilan, bio mobilan, ali stabilan telefon. Ama čovječe, ona nije stigla do sučina. On je duk, je li to salon za erotsku masažu? Erotsku masažu? Basi. Džubrijedno, odakle mu pare? Da smo pričali, ja mislim, u tvojoj nekoj emisiji. Odakle mu pare? I evo da viš kako je bilo. I sad ona kaže, jeste, mi sve slušamo. Jeste, jer te molio sa koliko košta jedna erotska masaža, kao ne zna, pravi se blesava, da vidiš zašto se pravi blesava. Pa kaže, ona vam je od 70 do 90 evra, u to vreme bilo, 70 do 90 evra, a kaže, ja imam samo 70 evra. Džubre je! Pazi, znači ima ne tad više. Ne da više. I sad, zašto kažem da je znao? Može popust. Zašto je žena poludela, kad je znao? Kaže, a je tu ona crna? Gdje sam bio prošli put. Znači, izletelo se. Dobio si odmah dokaz da on to sve... I to njenim parama. Pošto smo mi njega slušali, ti ispred njegove kuće, vidiš ga, on izađe i sede u kola, od žene kola, znači, ode tamo i tako dalje. E sad kad smo to dali, onda je bilo da se ovo što sam ti pričao... Znači, sada idemo da vidiš tu njegovu pravu švalerku. I to je bio jedan cirkus koji se dogodio u Beogradu. Misli da je to... posmatralo preko 100 ljudi. Sad, švalerka silazi... Sučeljavanje. Pazi ovako, švalerka, moramo je zvati švaler. Silazi, je li tako, da uđe u kola švalera. A kola su od njegove žene. A njegova žena sedi sa mnom preko puta u mojim kolima i gleda šta se događa. I onda ona poludi, izlete iz onih kola. Švalerka je zapalila gore, jedva smo je našli posle, mislili smo ko zna šta će da bude. A ovaj je bio totalno zbunjen. Dakle, je li ga umlatila? Ja sam mislila da će da učupaju. Skočila je na njega. Slušaj, Jovana, ti kaj nešto. Možda je veća kazna kad mu sve uskratiš što si mu dao, nego što ga umlatiš. Jer on je naučio, rekao sam ti. Evo džabom pijavica. Nema, bato, više nije dobio ni kjera i gotovo. Mislim da se ne zaprećimo. Kada žena kaže, a kaže uvek, kada kaže, ma ima da ti zagorčam svaki...
Šta uf, je li to? Ono je tako tralala. Ne daj Bože da stavlja. To se hladno servira, ta osveta se sprema, to se smišlja. Ja što mislim da one to kažu, pa ništa. Ima da ti zagorčam svaki dan, zažalit ćeš dan kad si se rodio. Majčino mleko. Imali smo još jedan primjer, samo da ispričam nešto, da ne zaboravim. Nemoj ti ni vi nešto zaboraviti. Ali ovo mi je vruće. Dakle, došla je jedna žena i rekla da se njen muž švaleriše sa jednom doktorkom u jednom domu zdravlja. Dobro. I sad ne možemo nikako da dokažemo. Oni izgleda tamo, imaju u domu zdravlja neku malu sobicu, mi nemamo, što kažeš ti, ni uputi ovo. I onda šta smo je nagovorili? Mislim, nagovorili smo. Ona je ušla u dom zdravlja i od ulaza je počela se dere. Ona se švaleriše sa mojim mužom. A mi slušamo. Skandal. Ponela je na kompjuteru, oštampala, počela da lepi na ulaze. I ja. Nastupio je skandal. Doktorka ta i ta s mojim mužem se švaleriše. Posle toga možda zamisliš šta se sve dogodilo. Da se nadovežem na jednu ovako interesantnu priču i temu. Sad sam, dok je Boža pričao ove interesantne priče iz njegove prakse, ja sam imao jednog velikog prijatelja, on je do duše pokojni. Bio je veliki šmeker, beogradski kockar, bokser. Znao ga, ceo Beograd, stari Beograd ga je znao. Toliko je bio omiljen, popularan, svi su ga voleli, bio kozer. Ali voleo žene, voleo strašno žene. Ali imao je jedan divan brak, imao je ženu koja ga obožavala, iako je imao milion ljubavnica. Ali interesantno, da je toliko bio nevešt u skrivanju, da ga je uvek žena hvatala. Uvek, nikada, svako. I jednom prilikom on se pakuje kao ide u Kopar na put, sprema pidžamu, bade, mantil i tako dalje. I to priča meni njegova žena i kaže, ja odmah znam da je, kaže, neka fora. I on se spakuo sve fino, mirisi, dezodoransi i tako dalje. I odlazi on kao u Kopar na put i tako dalje. Međutim, ja se vraćam, kaže, posle izvesnog vremena, kucam ja, zaključena vrata, ja znam da je on unutra sa ljubavnicom. I ja njemu kaže, molim te, otvori vrata, otvori, sad ću, kaže, da polomim, sad ću, kaže, da te ubim i tebe i tu tvoju ljubavnicu. A on sad vidi da je došao u mat poziciju i kaže, ja molim te, kaže, ćuti ovde, znaš koji ovde je direktor Pera, kaže, molim te, nemoj da mi praviš probleme. Kao sada je direktor Pera došao sa prijateljicom, kaže, molim te, idi kod komšinice preko puta, na doktor, kaže, Pera izađe, kaže, na miru da ga neko ne vidi, tako dalje. Ima tih, i onda on sedne u auto, ona trči za autom, za njim, a on njoj kaže, znam, kaže, znam. Znaš da imam slabo srce, tela si da me uništiš, da capnem, ali nećeš. Ima situacija u kojima stvarno ima šarma i žene kada se udaju, tačno znaju da li biraju nekoga sa kojim će da se bore ceo život ili nekoga ko će biti pitom, veran i što. I ima. Sve manje je to drugo o čemu si rekla. Vjerojatno ritam života. Pričali smo o nekoj tvojoj istoj emisiji. Čovjek ode iz kuće u 9 sati, vraća se u 7 sati, radi toliko, ne možeš ti, on je sasvim sa drugim nekim porodicama u kontaktu, ne sa svojom porodicom, sve manje. Tako sam imao slučaj jednog mog kolege, baš je bio ovaj. I sad taj moj kolega je oženio sa ženom jednom i oni su živjeli tu u stanu negdje kod mene, na Dorćolu. I šta je bilo? On počeo da sumnja da ona njega vara. I to direktno u njegovom stanu. Nije. I šta je bilo? Jednog momenta on upadne u stan, kad stvarno njega nema. Osjeti on, a niti ona puši, niti on. Neko puši. Osjeti on, neko puši. I on pogleda ispod kreveta ovolika piksla i to na pikavaca. Znači nisu stigli, nego su zveknuli. Padaš na mirise, sitnice i tako dalje. Ali uglavnom su vremena takva. Ružna su vremena, ljudi su vrlo malo sada srećni i zbog svega ovoga što se događa i tako dalje. I time smo se vratili u realnost. Imamo i nove dokaze o ubistvu Jelene Marjanović. Priča se o krvi u automobilu. Dakle, Jelena je na sveža krv nađena u Mercedesu. Stigle nove analize iz laboratorije. Dokle više da verujemo
da li je to stvar... Nikolić kaže, rezultati ovog veštačenja mogu biti vrlo bitni za ceo slučaj. Spasić, vaša izjava, Jelena se sama posekla. Nebojša, gde ste vi? Evo ga. Nebojša, čeka se i veštačenje telefona. Dakle, Jelena se sama posekla? To je informacija koju sam ja dobio od Vladimira, gospodina Vladimira Marjanovića, i to 15 puta. Znači, kad je i bilo pre neki dan sam ga zvao, da, ja uvek zovem da pitam šta, o čemu volim da znam, da budem informisan i sa druge strane. U tome i jeste draž da možeš da se informišeš i da s druge strane. Ona je, dakle, jednom prilikom, uglavnom je ona vozila taj automobil u kome je nađene ta krv, to kaže on, i ona je jednostavno nešto trebala oko felne. I tu se ogrebala i tu je počela da curi krv. I ona je otišla odmah kući, bila je to ispred kuće, i došla i oni da je vežu i onda je slikala sama. Imaju tu sliku, oni u svom mobilnom telefonu. I kaže, a ko će nama verovati? Verovat će ti, što da ti ne veruje. A šta je poenta? Poenta da kada je automobil taj u kome je pronađena krv uzet na ekspertizu, on je paukom prebačen tamo gde treba da se to radi i tako dalje, u supi i ovo i ono. Vladimira su pozvali, oca, znači Zorana Marjanović, pozvali su da uzme taj automobil. I automobil je bio namešten onako kako ga je Jelena vozila, kako žene nameste onaj sedište skroz uz volan, kaže. Znači, primetio sam, dakle, da niko nije dirao, samo ona tako vozila. To je jedna činjenica koja se pokazuje, to će na sudu nek se raspravi. Mi samo konstatujemo šta znamo. I drugo, ono što ja ću sada kandidujem nešto, pa ćeš da vidiš. Dakle, postoji jedan trag DNK koji niko ne može da rasčivija, a to je da je kada je vršena nalaz na licu mesta, primećeno je da kod Jelene nema burme. Da. Je li tako? Da. Dakle, nema burme, ali na toj mestu gde je stajala burma postoji DNK. Jel? Jeste. Ali taj DNK je nepoznata osoba. I to je puni, misli da se radi o tri DNK, imamo ono na gaćicama negde i tako dalje. Misli da bez onog L, kako se to govori, ali misli da ovo puni DNK, ali ga naše policija i kriminalistika nema u svojoj bazi podataka. Ali ja moram da kažem da je sva sreća u ovoj celoj tragediji, jer ovo je nesumljivo slučaj decenije. Ja mislim da slučaj Jelene Marjanović je ući u anale naše sudske prakse i tako dalje. Međutim, velika je stvar što ovaj predmet došao, ja to moram da kažem, kod jednog sjajnog tužioca. Ja sam to i nedavno izjavio da je to najbolji tužioc u Srbiji, Jelena Bijovčević, koja je jedna izuzetno stručna, jedna enciklopedija znanja iz krivične oblasti, koja će, ja verujem, do tančina utvrditi svaki detalj. I mislim da je sva sreća da kod jedne takve osobe dođe taj predmet i ja se nadam da će ona tu misteriju razrešiti. Ako je tako kako vi kažete, onda i mi očekujemo skori kraj. Momci, hvala vam. Došćemo se mi povodom Jelene Marjanović viđati. Mislim. Sigurno. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam na pozivu.